Dobar dan i dobrodošli. Ovo je update projekta E36. Kao što vidite, prilično lepo smo ga skockali sa delovima kojima smo raspolagali. Auto izgleda baš dobro, stavili smo mu felne BBS RX 209 koje su ET10. Imate video na našem kanalu, objasnili smo već šta znači ET. One su fabrički 8,5 Toyota ET10 18-ice. Sa gumama napred Toyo Proxis 215 40 18 i pozadi Dunlop Sport 225 40 18. Na autu smo malo izvukli rubove, napred je to prilično korektan posao, ali nazad i dalje malo kači. Uskoro ćete imati apsolutno sve klipove šta smo i kako smo radili. Sad samo vidjet ćemo da li će ovaj klip izaći pre tog, ali sve pojedinačne čunove ćemo kačiti jedan za drugim. Farove smo promenili, farovi su fabrički Boschovi sa sočivom, njih smo samo očistili lepo i dodali žutu foliju na dugo svetlo. Migavce smo kupili nove iz kopije, vidi se, ne vidi se, a? Ostatak auta, vidite i sami, tu je branik, keline maglenke, prelepljene u žutu foliju, jer to mi tako volimo. Grill je restyling, onaj malo širi i hrom smo ukinuli i stavili mat foliju. Promenili smo znak, stavili smo nov i otprilike prednjica auta izgleda lepo, fabrički, ništa tu spektakularno da se vidi, ali lepo, pristojno. Lip smo dobili uz branik, znači nije pravljen, kupljen nešto posebno, branik je iz kopije, auto stoji fenomenalno na putu. Imate video kad smo stavljali gevinde na njega, gevinde su KV V1, perfektno leže na autu, znači od vešanja ništa drugo ne bih preporučio osim KV-ovih gevindi. Fenomenalan osjećaj u vožnji, fenomenalan, auto je krut, ne previše, ponaša se baš dobro na putu, lepo ulazi u krivine, nigde ne baca, nigde ne beži. Postavit ćemo i neki snimak kako bacamo neku prečkicu da vidite koliko se auto ne ljulja, koliko je auto stabilan i sve ostalo, nema više onog ljulja se ljulja. Stavili smo mu GT spoiler, klasa 2, neko će reći previše, ali on boli nas cenzuriši ho. Zadnji branik je fabrički BMW-ov, samo smo dodali difuzor i promenili smo izdu. Srednji i zadnji lonac smo promenili, ali imat ćete i taj klip pa ćete sve to moći bolje da vidite. Auto se čuje fenomenalno, u odnosu da je 2.0 motor, to smo već spominjali i fenomenalno se čuje. Eto, otprilike to bi bilo to, u stvari ne. Tu su i pragovi, fabrički sa EMA, to smo uspjeli original da nađemo. Retrovizore nismo dirali, više mi se iskreno sviđaju ovi. Ljubitelji smo ovih pre EM-ovih, ali ko zna, možda nekad u budućnosti stavimo i EM retrovizore. Farovi su baš dobri, baš lepo izgledaju. Stavili smo američku poziciju, bez Angel Eyesa, samo američka pozicija. Iskreno, nama se to dosta više dopada. I ostatak je sve fabrički, osim što su sve ostale sijalice LED. Ništa tu nije diran, nije zatamljen. Uspjeli smo da otkinemo ovaj srednji retrovizor. Unutra se ništa preterano nije menjalo. Auto je dalje kožno sedišta, osim Alpine. Alpina je stavljena. Pozad je ostala fabrika, napred je ostala fabrika, tako unutra je ostala fabrika. Šiber je imao, pozdravlja Maksa ovom prilikom, i dalje radi, i dalje ne propušta vodu, ljubi brat. Malo smo ga skockali, ali ostanite uz nas u sljedećem. Drži malo, halo. Jedna jako bitna stvar što nije napomenuo, zaboravio je. Nema više razine. Naravno, pragovi su trenutno preko toga, ali ispod smo čeličnom četkom ogulili sve do živog lima, stavili primer, malo gita, ofarbali, generalno pismeno urađeno. Ajmo da se malo provozamo. Sa ovim izduvom se auto baš lepo čuje, znači čim dohvati nekih 3400 obrtaja, tu počinje da prokida. I više se ne ljulja. Znači top, konačno smo rešili onaj njegov problem koji je imao sa ljuljanjem i onim nebezbednim ulazcima u krivinu, iako to bilo 60 na sat, ali se čuje toliko dobro. Nevjerovatno. Nije on sad nešto specijalno brz, ali taj zvuk fantastičan. Gevinde su perfektne, znači nisu uopšte ono trkačke pa su zavarene za asfalt, nego su pristojnije malo, gde ne gubimo toliko na udobnosti koliko samo očvrsne kompletno vešanje. Znači auto je sad tačan na volanu, znači nigde ne beži, to je sve tačno, a kad treba da pređe preko rupe ili neke neravnine, on je tu i dalje dobar. Znači baš pogodak. Gume su možda malo promašene, jer bolje bi bilo da smo napred našli 205
40-18 da bi mogli da malo štrečujemo. Ne znam da li smo napomenuli da smo napred uradili kamper otprilike nekih 3 stepena, 3 ili 4, nismo tačno ni merili. Kočnice su dobre, to ništa nismo ni dirali. Auto je prilično dobar i dalje je daily drive. Nemamo ništa drugo da vozimo pametnije, osim Mazde, ona troši 9 puta manje goriva, ali dobro. Malo smo zapostavili drift projekat zbog ovoga, imali smo nekih poteškoća i problemčića koje smo rešili i sad se opet bacamo na sve to. Ovaj auto je spakovan onako kako smo želeli da to odradimo ove godine. Njega smo otprilike završili i sad tražimo dalje, tražimo sedišta MTech, ta sedišta jurimo, tražimo za ovaj auto, samo prednja, samo fabrička koža. Nastavimo, nismo ništa na interijeru radili, znači kao što vidite auto je apsolutno identičan kakav je i na prvom klipu od pre 6 mjeseci. Vola nismo menjali, ne možemo ni da odlučimo da li stavimo MTech 2 ili takozvani MTech 3, onaj široki. Strašno. Moramo short shifter da stavimo u najkraćem mogućem roku. I to nismo stigli, a već smo ga nabavili. Pišite nam u komentarima ako vas to interesuje kako da stavite short shifter. Prvo na pumpu da sipamo malo goriva, pa se vraćamo sa klipom. Ne znam šta da vam kažem, eto, auto je sređen otprilike, nastavite da nas pratite, sad napadamo driftalicu, napadamo možda još jedan projekat, uporedo sa ovim autom radit ćemo driftalicu, sad ćemo malo više njoj da se posvetimo, da to završimo kako bi uspjeli sljedeće sezona da se pojavimo i na stazi. Ovaj auto ćemo raditi kako nam bude stizalo delova. Nastavit ćemo da se trudimo, ako ste ovo čuli zanemarite, to malo češkaju rubovi. Jesam rekao već like, share, subscribe, like, share, like, subscribe. Subscribeujte se malo na kanal, bit će tu svašta zanimljivo, ako već niste vidjeli, ima tu i prethodni klip kako je ovaj auto izgledao pre tunova, pa ćemo izbacivati svaku promjenu na autu kao poseban video, tako da vidjet ćete kako se stavlja branik, far, maska. Dobar večer, tako da stay tuned. Pozdrav braćo!